Danas smo pitali naš nebeski narod šta misli o odluci da se u osnovne škole uvede arapski jezik kao izborni predmet. Što da ne? Svaki jezik mora da se nauči. Prvi put čujem. Ne podržavam. Ne? Ne. Nisam imala pojma, ne znam. Pa zašto da ne? Ne može svaki jezik uvek da se uvaljuje đacima da ga uče. Pa ne bi arapski jer ne znam kome treba arapski. Sad počeli kineski, počeli sve, ali zna se srpski treba da bude jezik uvek. Pa u svakom slučaju je pozitivno ako bude na dobrovoljnoj osnovi. Ja to nisam ni čula. Jezik koji svaki drugi, normalno. To mora da je neka budalaština. Jedva učim i ovaj engleski, kao ne znam ni to. Dosta mi je engleski i srpski. Pa to mi je glupo malo. Glupo mi. Taman posto, to nije uopšte, mislim, kakav arapski jezik. Naša deca ne zna ni srpski, a ne da nauče arapski. Obavezno, molim vas. Meni je sve jedno.